I kreće se. Slavimo 60 godina televizije u Srbiji. Izvolite pa šarmirajte. Da se ne ljubio. Da se ne ljubio. Televizija nekada i televizija danas. Ja sam hteo da budem James Bond. Ja sam dan stariji od... Kako smo rasli zajedno. Glumci su ti takvi, nemaju da jedu. I šta smo na tom putu gradili 6 decenija. One ukače pipe ispod ruke i on igra kola. Ovo leto ulepšat će nam. Poznati voditelji, glumci, pevači, scenaristi, reditelji, sportisti, ansambli, horovi i orkestri. Ako se svi dobro zabavljaju, onda će gledati. Jao, evo ga, Giga. Šampion Evrope! Ja sam nosio kafu i burek. Je li to moguće, ljudima? Subotom i nedeljom u 22. Samo na prvom programu RTS-a. A sada, pošto ste popravili televizor, pevajte sa nama. 60 uzbudljivih godina.